Zbog čega se još uvek u većini partnerskih veza ljudi osjećaju ili nedovoljno ispunjeno, tužno, nesrećno, ugroženo? Zbog čega se veze i dalje ili na silu održavaju bez ljubavi ili se jednostavno brzo raskidaju i postavlja se pitanje kada će konačno da dođe ta prava osoba? Ono što treba da bude jasno, to je da svaka partnerska veza gde su dvoje u tu vezu ušli, a da se pre toga nisu osvestili, da nisu shvatili da su jedna beskonačna energija koja ima tačno jasnu svrhu postojanja, a to je prepoznavanje svojih emocija. Znači, dokle god se neko nije duhovno probudio, u vezu ulazi kao svoj ego. Znači, ulazi sa nekim mislima, sa nekim uverenjima, koja su stečena tokom odrastanja, znači to su programi, tako da u jednu vezu ne ulazi prava, autentična osoba. Još uvek većina ljudi misli da je na prvom mestu normalno da se bude u vezi, zato što su nam tako rekli da normalni, pravi, zdravi ljudi moraju da budu u nekoj partnerskoj vezi. Zatim postoje oni koji su negde shvatili da ako jesu u vezi, da je to nekako lakše da se ide kroz život. I ovako je život težak, pa je nekako lakše da tu bude još neka osoba. Znači, postoje različiti interesi, različiti motivi. I kod mnogih ljudi još uvek pravi motiv nije ona prava, bezuslovna ljubav. Znači, dokle god se ljudi ne osveste, u jednoj partnerskoj vezi će biti jedan ego protiv drugog ega i tu nema pogovora oko toga. Stvar u tome da na samom početku, znači kada se dvoje ljudi tek upoznaju, tada igraju jednu predstavu, tada glume jednu ulogu, upravo zato što veruju da treba da budu u partnerskoj vezi i zato što treba da budu u nekoj vezi, oni moraju da ostave neki utisak koji je prihvatljiv da bi neka osoba se zainteresovala. I zato ljudi prilikom samog upoznavanja jednostavno glume ono što misle da će kod te druge osobe biti prihvaćeno. A mnogo toga jednostavno prećute, zato što znaju ako bi govorili istinu o sebi, da su nesigurni, da su plašljivi, da nemaju ovo, a da očekuju da će u jednoj vezi to nešto da dobiju, da im treba osoba koja će da im služi za neko iživljavanje, prosto za da neka svoja zadovoljstva sprovodi bez obzira na to da li ta druga osoba isto to želi. Znači, kada bi se mnogi ljudi prilikom samog upoznavanja prikazali onakvim kakvi zaista jesu, stvarno bi ostali bez partnera, zato što mnogi ljudi bi rekli, ba daj beži od ove osobe, viš kakva je ova osoba. I onda jednostavno ljudi veruju da kada se lažno prikažu, prihvatljivo, da je to prava stvar, da je to formula koja će njima da donese sve ono što treba. Međutim, upravo tu se dešava, tu upadaju u zamku, zato što verovatno i druga osoba igra ulogu, ne predstavlja se onakvom kakva jeste. Ona se možda predstavlja da vas razume, da želi da vas podrži, da prihvata ono što vi govorite, ali možda u sebi misli, dobro, nema veze, ajde, kad budemo već jednom u vezi, ja ću polako početi to da menjam. I to mnogi ljudi rade, čak ne i svesno, nego podsvesno, zato što upravo prilikom prvog upoznavanja nisu dobili sve bitne informacije od te druge osobe, niti kako živi, gde živi, s kim živi, koje navike ima, kakav stil života voli, sve je to jako važno. I onda mnogi ljudi misle da su se zaljubili, a u stvari biti zaljubljen znači samo na trenutak osjetiti svoju pravu suštinu, ono što mi jesmo, ali mi to projektujemo drugu osobu. Znači, na prečac se zaljube u drugu osobu i veruju da je to prava stvar, da je to prava osoba, a tek kasnije primete da ta osoba zaista i nema iste interesovanja, da ima stil života koji se ne uklapa, da ima, recimo, stambene uslove koji su zaista neprihvatljivi. I onda počinje ta igra menjanja druge osobe, da se na jedan divan, brižan način toj osobi priča, da je možda propustila nešto u životu da postigne, pa da treba ovako da uradi, pa da treba onako. I ono što čujem od ljudi sa kojima radim, da kada pokušavaju na jedan fin način da pomognu partneru da se menja, pod znacima navoda, znači da promeni neke svoje navike, da nešto drugo uradi u životu, kažu, ja što više pričam, što više ukazam na to koliko je bitno da se promeni, ja primećujem da partner sve manje i manje ima uopšte nameru da me posluša i sve više se nekako udaljava od mene. Zašto se to dešava?
Dešava se zato što kada vi nešto zamerate partneru, kada vi mislite da nešto nije u redu, da je partner nešto propustio, u stvari se radi o tome da je partner svojim postojanjem, svojim postupcima, svojim ponašanjem probudio emocije u vama koje ste vi potisnuli od trenutka vašeg rođenja i da je došlo vreme da primećujete svoje emocije, a ne da se bavite time kako partneru da ukažete na to da treba da se promeni. Nekad kažu ljudi, jao, pa samo kad bi moj partner ovo i ovo radio, naša veza bi bila stvarno fenomenalna. Onda kažu, jao, mi se ipak negde volimo, tu i tamo se posvađamo, tu i tamo nemamo možda uvek ista razmišljanja, ali mi se ipak negde volimo. I to ali je isto zamka. Osvestite emocije koje imate kada kažete mi se ipak volimo, ali. I onda obratite pažnju na to šta vam to smeta kod partnera, ali ne tako što ćete da kritikujete partnera, nego tako što ćete svoje emocije konačno da osvestite i da shvatite da vam u stvari smetaju vaše emocije, ne to što partner radi. I dokle god niste spremni da se suočite sa svojim emocijama, vi ćete uvijek naći razlog ili da zamerate partneru, naći ćete naravno razlog da se svađate, jer svađa vas još više udaljava od vas i još više prebacujete krivicu na drugog. I zato sad postaje jasno da dokle god se ne okrenete sebi, u jednoj partnerskoj vezi su dva ega prisutna. Kada se spoje dva ega, dobijamo dupli ego, znači svako na svoju stranu, ali ego želi uvek sve da izvrne, ego uvek sve pogrešno predstavlja. I onda tek počinje ono što zovemo zaista nekim pravim haosom u jednoj partnerskoj vezi. I zato je izuzetno važno da se okrenete sebi, da se bavite isključivo onim što vi osjećate kada uopšte pomislite na partnera. Često pričam, ali to ljudi i dalje ne razumeju, da je upoznavanje sa drugom osobom jako važno i da taj neki period upoznavanja treba mnogo, mnogo, mnogo duže da traje. I kad ja kažem da to čak treba mjesecima da traje, meni kažu ljudima, daj Gogo, pa ti nisi normalno, ko će mjesecima da čeka da sad ta druga osoba sve o sebi otkrije ili ja da otkrijem, mi hoćemo da je nama lepo, mi hoćemo da uživamo i pod uživanjem uglavnom smatraju da treba da što pre budu intimni. Jer veruju da je jedna partnerska veza prava samo ako postoji intiman odnos. Međutim, tek u intimnom odnosu dolazi do potpunog spajanja dva ega i do potpunog mešanja tih podsvesnih informacija. Znači, sve od čega ste bežali, znači što ste u sebi potisnuli, u tom trenutku vaš partner dobija. I zato možete partneru da pričate koliko hoćete i umiljato i da vičete i da pretite i da kažnjavate da ako se partner ne promeni, da ćete vi nešto da preduzmete, neku akciju. Dokle god pokušavate na partnera da prebacite, partner će sve dalje da se udaljava od vas, zato što partner ne reaguje na ono što vi pričate i ne misli onome što ste vi rekli, partner reaguje na ono što vi zračite tog trenutka. I to partneru ne prija. Niti vama prija ako partner vama stalno nešto zamera, ako pokušava vas na neki način da kontroliše. Tog trenutka vam u stvari također ne smeta to što on govori, nego i on zrači tu energiju od koje vi želite da pobegnete, zato što tu energiju prepoznajete u sebi. Oni koji već jesu u nekoj partnerskoj vezi zaista imaju najiskreniju želju da ostanu u toj vezi, treba što pre da jednostavno obrate pažnju na ono što njima smeta kod sebe, znači kad partner bilo što uradi, kad ode, kad ne dođe, kad ne kaže, kad ne uradi i tako dalje, da osvešćate svoje emocije i da se bavite isključivo svojim emocijama, prepoznavanjem šta je tu, prihvatanjem tih emocija i upućivanjem ljubavi u svoje emocije. Samo to će doprineti da se podiže vaša vibracija, da vi počinjete sebe da čistite. Vi tada počinjete da zračite zdraviju, čistiju energiju, drugačije vidite svoj svet, drugačije vidite svog partnera i nema razloga da postoji strah. Moguće je da kada neko počinje sebe da čisti, da vidi da je zaista pogrešna osoba tu prisutna i onda naravno treba da dođe što pre do razlaza, ali taj razlaz je miran, nema sukoba, nema svađa. Naravno da je još bolje ako oba partnera krenu da rade na sebi. I nemojte imati strah šta će partner sa sobom da uradi. Možda će mu nekad biti potrebno da provede neko vreme, da bude potpuno sam, 2 nedelje, mjesec dana, 2 mjeseca.
Ali vi tada znate da partner radi sa sobom i jednostavno ga volite bezuslovno. Znači, razlog što se ljudi svađaju, što se sukobljavaju, što se razilaze, nikad nije u drugoj osobi, isključivo u sebi, i što su se u trenutku i upoznavanja i spajanja jednostavno spojila dva ega, i to treba samo da prihvatimo i da počnemo da radimo sa svojim egom, a na taj način ćemo pomoći i partneru. I jedino kada se suočite sa onim što je u vama, to prihvatite, to iščistite, vama su sva polja otvorena i tek kroz to polje može zaista da vam pristupi ili vaš partner koji će želiti takođe da se menja, ili onaj pravi koji do tada nije ni mogao da vam priđe.